Afrodit Mod Collection. Dobroveče, poštovani gledalci, dobro mi došli u emisiju Srbija Realno. Večeras imam tri sjajna gosta, ali pre nego što ih predstavim da vam kažem da su oni bili kod mene pre prošle godine, 2012. tačnije, i pričali su o tome šta bi uradili u svojim gradovima i opštinama kada bi bili na vlasti. I evo, konačno to vreme je došlo i nije sve ostalo na obećanjima, u što ćete se i sami uveriti iz priče, a mogu ja da vam kažem da sam posetila njihove gradove i da se zaista dešavaju promene. Moji gosti večeras su gospodin Bratislav Gašić, gradonačelnik Kruševca. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče. Gospodin Goran Cvetanović, gradonačelnik Leskovca. Dobroveče i vama. Dobroveče. I gospodin Zoran Perišić, gradonačelnik Niša. Dobroveče i vama. Dobroveče. Prvo da vas pitam kako ste i dugo se nismo videli. Pa mislim da se po nama vidi kako smo sva trojica jako umorna, naravno, jer mislim da je Srpska napredna stranka zauzela jedan kurs koji glasi ujutru pola osam u kabinet i uveče u 11.12. Kao i prvi potpredsednik vlade. Dakle, naravno, svi ste vi... Predsednik vodi takvu politiku i tako radi. Moramo, naravno, i svi mi ostali da budemo primer nekim drugim funkcionerima. Da, kako su rekli ostale vaše kolege, svi smo mi mali Vučići u svojim gradovima. Se slažete? Pa, čini mi se da svi imaju dosta pozitivne energije, puno elana, entuzijazma i ono što je najbitnije da je građanima mnogo bolje od kad smo preuzeli odgovornost. Pretpostavljam da je u Nišu ista situacija. Skoro sam bila tamo i čula sam neke komentare pozitivne. Ja mislim da Srbija nije imala alternativu sem Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke kao partnera koji mora da povede ovakvu vlast. I baš ovako kažete, na terenu je već mnogo bolja situacija po našim opštinama, po našim gradovima. Uspeli smo da promenimo puno toga, ali izazov je veliki. Mnogo toga treba uraditi, pokrenuli smo puno toga i ja se nadam da će, recimo na 6 meseci, da se mi viđamo, svaki put bi imali za vas jako interesantne vesti i priču o nekim dobrim dešavanjima u našim gradovima. Da, ali ono što sam rekla na početku, ja sam zaista bila i u Kruševcu i u Nišu, Leskovac i Šuvek, ti smo posetili posle promjena i zaista građani su zadovoljni. Ja mislim da je taj feedback najbitniji, šta kažu građani, oni su najrelevantniji. Osjetio se taj duh nove vlasti koja želi da bude drugačije, koja želi da bude transparentna, koja želi da bude odgovorna prema svojim građanima, i taj duh nove vlasti zaista već u ovih 8 meseci koliko ta vlast traje u Nišu, pokazuje jako dobro svoje rezultate. Evo, pre nego što počnemo da pričamo šta ima novo u Kruševcu i ono što je najbitnije u 2013. što je prvi potpredsednik vlade istakao, je zapravo godina investicija. Pričat ćemo malo o tome više, ali ono što se trenutno dešava kod vas nije ni malo lepo. Rekla bih, evo, B92 je objavio pre 5 sati i neke nove informacije vezane za to da se Pokret za promene dr. Branislav Katančević tako pridruže Demokratskoj stranci. Šta se to dešava i da li može dođe do neke destabilizacije gradske vlasti obzirom da oni čine većinu? Ne. Srpska napredna stranka sa svojim partnerima SPS-om i Jedinstvenom Srbijom i Demokratskom strankom Srbije ima veliku većinu i sa tim odlaskom se ništa bitnije ne menja u toj konstelaciji snag. Prosto taj prazan prostor su određeni ljudi probali da i pokušavaju da popune time da ono što Dragan Đilas ovdje u Beogradu stalno priča, ako bi se desila promjena vlasti, da bi to bilo prekrajanje izborne volje građana, da to nije u redu, to on upravo čini u Kruševcu time da taj pokret za koji je zatabroj Kruševljena glaso prelazi u Demokratsku stranku, iako oni kažu da Demokratska stranka prelazi kod njih, i sutra valjda potpisuju taj ugovor u Kruševcu, tako da mislim... Da, i trebalo bi Đilas tako zvanično da potpiše. Da, dolazi on sutra zvanično da potpiše, to najavljuju danas i na B92 i na ostalim nekim televizijama. Kažem, to je, građani da su želili da glasaju Demokratsku stranku, glasali bi na prethodnim izborima. Ali šta se to dogodilo? Ovo je, znate,
taj raskol koji jeste u demokratskoj stranci i koji oni pokušavaju da sakriju je prisutan i u Kruševcu, kao i ostalim gradovima, kao i u Pirotu i mnogim drugim mestima, Kraljevu, recimo, da je istaknuti bivši funkcioneri, gradonačelnici, državni sekretari koji su bili u demokratskoj stranci masovno napuštaju demokratsku stranku. Onda treba naći neku alternativu u tome da se ipak ostane na političkoj sceni Srbije i oni su eto našli taj pokret. Jeste vi razgovarali sa vašim koalicijnim partnerom? Naravno da. Isti stav zastupa i Socijalistička partija, isti stav zastupa i Demokratska stranka Srbije. Znači, mi nismo potpisali koalicijni dogovor sa Demokratskom strankom, nego sa pokretom i grupom građana. Ne znam kako misle da, obzirom da nas iz tog pokreta ubeđu da se tu ništa ne menja, da oni ostaju sa nama u koaliciji, kako misle da ostanu, jer prosto mi prvo ne želimo sa Demokratskom strankom da imamo takve koalicije, pogotovo ne tako principijalne kakve, jer da taj doktor Katančević je bio i ranije u Demokratskoj stranci, isteran iz Demokratske stranke, sad se vraća tamo i zadnjih pet skupština, sve što se diskusija, koja je diskusija bila na njima, jeste između Demokratske stranke i tog njegovog pokreta. Tako da ja ovih dana imam jako puno poziva ljudi koji se ne slažu sa tim. Da li u osnovi te odluke strah možda? Njihovo prosto od tog rezultata koji Srpska napredna stranka, inače ne samo u Kruševcu, nego, a posebno u Kruševcu. Ja bi malo bio i šaljiv na to, nemoj da se plaše. Mi smo im pokazali za 8 meseci i u Kruševcu, i Leskovcu, i u Nišu, i u Beogradu, i svuda, da treba da budu u ovom vozu i da pomažu narodu Srbije, jer su za ovih 12 godina uništili sve u Srbiji. Tako ne znam čega mogu da se plaše. Narod je pokazao što misli o Demokratskoj stranci. Pokazao je kako poverenje ima u Demokratsku stranku, u politiku koju je Demokratska stranka vodila zadnjih 12 godina. To su samo pokušaje da se nekim manevrima dođe do određene podrške, računajući da će izbori možda da budu brzo, pa da eto oni na neki način budu sa određenim potencijalom spremni. Da, ali taj scenarij smo već videli. To upravo to, ali vam kažem, evo, očigledan primjer da Dragan Đilas tamo u demu gde mu je loše, kao što je to promjena vlasti u Beogradu, on kaže, znate, to je prekrajanje izborne volje građana, a eto to isto sad u ovom trenutku čini u Kruševcu. I zvoni na svim svojim medijima, na svim svojim televizijama da pokaže kako je za Boga neko dolazi. A drugo, ne pita se, pa ti ljudi nisu otišli u taj pokret zato što su došli samo iz Demokratske stranke, već iz ostalih stranaka. I zato jeste ovoliki broj poziva ljudi, odbornika i svih da prosto ne žele da idu u Demokratsku stranku, jer za nje nisu ni otišli, niti bili nekad. Napomenuli ste promjenu vlasti u Beogradu, pošto ste vi potpredsjednik stranke, moram da vas pitam i to nije u temi, ali prosto da li je izvesno i kada bi moglo da dođe do promjene vlasti u Beogradu? Pa ono što smo mi vama posle svakog glavnog odbora rekli, mi još uvek nismo razgovarali o tome, da li će da dođe ako se nastavi propadanje Beograda, koji je prezadužen grad po onome što mi imamo podatke, sigurno da u jednom trenutku mi moramo da se pitamo i da kažemo dosta više, da se prekine i sa tom praksom. Beograd je u prethodnom periodu jako puno kredita uzeo. Vidite sami da još malo imaju do Skupštine, možda se desi da se uvedu i privremene mere. Tako da kažem, Srpska napredna stranka na svom glavnom odboru i naravno mi na predsjedništvu u zadnjih meseci i po dana nismo o tome govorili, jer smo imali daleko preče stvari, a to je jako puno rada oko sređivanja stanja, oko pregleda stanja u zemlji i ono što je najbitnije, čini mi se da su to građani prepoznali, jeste Srbija je zaustavila sa novom vlašću, sa novom vladom, propadanje, je sad polako, trebamo taj zamajac da vratimo u drugom smeru i da počnemo da otvaramo ta nova radna mesta, da dovodimo investitore, da pravimo pozitivno prilje. Gospodin Cvetanoviću, kako vi komentarišete ovu situaciju u Kruševcu? Volim da čujem vaš komentar i da li se možda plašite da će slični scenarij da zadesi i ostale gradove, pa i vaš? Sigurno sam da toga neće doći. U Leskovcu su sve stranke koje su dobile poverenje građana preuzeli odgovornost, osim Demokratske stranke. Evo su pokušaji da sve slabosti koje Demokratska stranka ima u ovom vremenskom periodu malo neutrališu. Ako već pričamo o dugovima, od zvaničnih predstavnika Beograda je informacija da Beograd duguje preko 1 milijardu eura. Za razliku od Leskovca, koji je 2 milijarde eura dinara nasledio, ali evo za ovih 120 dana mi smo 600 miliona dinara uspeli da vratimo dug i da na taj način polako stabilizujemo finansijsko stanje i napravimo nov potencijal
da sve investicije koje kucaju na naša vrata otvorimo, realizujemo i da na taj način punim kapacitetom startujemo u narednom periodu. Evo, gospodine Perišić, i vi kad ste stupili na mesto gradonačelnika, bivša vlast vam naravno nije bila nešto naklonjena, stalno su nešto komentarisali dok se zaista nije pokazalo da vi ono što obećate i uradite. Pa da li, evo, i vaš komentar na ovu situaciju koja se trenutno dešava i da li postoji tamo neka mogućnost da dođe do nekih promjena? Kao što reče Bata, dvostruki aršin koji postoji u ocenjivanju situacije kada je u vašem gradu, cenite na jedan način, kada drugom na drugi, ja nemam taj scenarij u Nišu i Demokratska stranka ima svoju odborničku grupu u Nišu, nije ni u kakvim planovima, niti se može promeniti odnos vlasti i stabilnost koalicije koja je na vlasti u gradu Nišu i u niškim opštinama. Ono što smo zatekli na neki način nam daje pravo da kažemo da nije uopšte teško da bude bolje, jer je toliko toga učinjeno na jedan način koji je ostavio trag pre svega na biračkom telu i koji je rekao ne onoj politici koja je vodila Srbiju sve ove godine, ovoj politici koja je vodila gradove sve ove godine. Znate, kad se jedna stranka koja je imala tako veliki kapital, kao što je kapital koja je imala, kad kažem kapital, mislim na podršku biračkog tela, kao što je imala Demokratska stranka, kad se uruši jedan takav kapital, onda neko zaista loše radio. Ja u Nišu želim da promenim situaciju, mislim da sam dosta toga uradio sa mojim saradnicima. Uspeo sam da u ovih 8 meseci vlasti najpre uradim jednu priličnu stabilizaciju gradskog budžeta, počinjem uvek pričajući o dugovima. Naše prenešene obaveze su 2 milijarde dinara i gotovo 3 milijarde dugovi javno-komunalnih preduzeća u situaciji kada je budžet grada samo 10 milijardi, a gotovo polovina budžeta trećina dugovima, da vam je jasno da morate da štedite svaki dinar, da morate da pokazujete da se više neće raditi nabavke javne i ostali poslovi netransparentno, jer samo tako možete da održite ono poverenje koje su građani pokazali i pružili na izborima. Ne postoji drugi način. Želimo naravno svi da dovedemo investitore, pokazujući im da je sada jedna drugačija klima i da niko neće gledati u kofere i u kese koje šta doneo, nego će jednostavno jedino korist i interes grada biti motiv koji pokreće ove ljude koji vode vlast. Vi ste prošlu godinu završili uspešno od, vi ste, čini mi se, 30. juna, je li tako, stupili na mesto gradonačelnika. Jako uspešno ste završili tu 2012. Zanima me da li ste zadovoljni 2013. i januar, februar, mart, dakle ovo prva tri meseca. I evo, mnogi vas u Kruševcu zovu čovek od akcije i kažu da biste bili sjajan budući ministar. E sad, i o tome se priča i koliko tu ima istine i da li biste vi uopšte, evo sad ste umorni kao gradonačelnik, prihvatili takvu odgovornost? Ja moram samo da se vratim na trenutak kad je ova koalicija u Kruševcu u pitanju, da smo mi za ovih 8 meseci imali jako korektnu saradnju u koaliciji. I ono što je sad interesantno, sad su odbornici izvornog DS-a koji su prešli kod Dušana Petrovića, napravili svoju odborničku grupu i oni traže saradnju sada sa nama. Čak je danas bivši državni sekretar Đidić imao i konferenciju za štampu gde sve programske ciljeve maltene Srpske napredne stranke jako prezentovao, podržao i podržavaju ovu vladu i to javno. To je fenomenološki jako zanimljivo da oni izvorni su bliži vama. Da, zato i kažem, mislim da je to interesantno. E sad, za razliku od mojih kolega, ja nisam zatekao tako veliki dug, ja sam zatekao 627 miliona obaveza i čime se diče, mi smo 300 miliona vratili u tih prvih 6 meseci. Ostalo su neki dugoročni krediti koje nema ekonomske opravdanosti ni vratiti sad, zato što oni dospevaju tamo 2015-16. Mogu da se pohvalim da je Kruševac jedan od retkih gradova Srbije koji kao grad duguje 0 dinara za struju, elektrodistribuciji, znači i za javnu rasvetu, i za sve naše škole. Kako ste uspeli? Druga stvar da smo uveli u red i plate i javnog sektora i svih ustanova i preduzeća da do 5. idu plate kod nas, da to uredno, da nijednom izvođaču radova, da li je to išlo možda preko ministarstva projekti ili direktno iz naših investicija, ne dugujemo jedan jedini dinar, da ne dugujemo ni Kruševac putu za održavanje, zimsko održavanje puteva, evo sad već ide i letnje, tako da
su to neki rezultati koje smo jednom stabilnom pričom, pre svega povećanjem i korisnika i naplatom tih izvornih prihoda opštinskih uspjeli da podignemo budžet na skoro 3 milijarde i 100, zajedno sa javnim preduzećima oko 3 milijarde i 400, sa tendencijom i željom da ako je zakon krene brzo oko legalizacije, da dođemo i do 4 milijarde već u 2014. godini, što naravno širi i daje veći prostor za mnogo više investicije. Nedavno u emisiji Srbija realno bio gospodin Dragan Jovanović, predsjednik opštine Topole, i baš je pričao vama i rekao da je Kruševac u stvari primjer kako se dobro vodi jedna opština. Znamo koliko dugo je on, recimo, u svojoj opštini. Drago mi je, ali moram da vam odgovorim da ne bi ostala i zabuna vezano za ovo. Ja prvi put od vas čujem. I, za ministra, tako. Da, i o tome niko nije razgovarao. Ja sam tog stava da će glavni odbor da odlučuje o rezultatima izbora svih ministara. Svi ministri su dali svoje izveštaje i mi ćemo o tome da raspravljamo nekim narednim danima. Naravno, sigurno da ima i propusta, ali nema loše u svemu tome. Međutim, znate, imate ovu aferu aferu sa mlekom, gde određena politička opcija nije vodila uopšte računa o tome da Srbiji pravi dnevno 30 miliona evra gubitak, da našim poljoprivrednim proizvođačima i proizvođačima mleka pravi ogromne gubitke. Prosto, ajmo samo da dođemo do jeftinih političkih poena koje ćemo, eto, da podignemo taj naš rejting koji od 1991. godine nije bio loši i sve je loši svakog dana. Tako da, šta zameriti ministru u tom trenutku kada znate da to ide da bi se određenim grupacijama napravio prostor i monopol na tržištu Srbije, pre svega u poljoprivredi? Šta zameriti da oni koji su te pravilnike donosili tamo 2009. godine na tako nakaradan način sad to izvlače od neku dio i pokušavaju napraviti? A zašto ne kažu da smo to isto mleko pili pre 2, 5, 10 godina? Naravno, to je isto da popili. Tako da šta zameriti ti ministrima? Prosto mislim da je to priča onako koju je neko pustio i da, naravno, to odlučuje stranka. Da, u aprilu je tako. Bi trebalo da se zna. Dobro, nećemo više o tome. Gospodine Cvetanoviću, mi nismo pričali, 100 dana vlasti je prošlo, nismo imali prilike da se sretnemo. Vi ste pripremili prezentaciju jednu večeras, pa eto nam kažete šta je to urađeno ukratko, ako može uopšte ukratko. Za razliku od mojih kolega koji su ranije preuzeli odgovornost, ja sam sa svojim stručnim timom krajem novembra prošle godine i mi smo pre desetak dana imali prezentaciju prvih 100 dana od preuzimanja odgovornosti pred svim direktorima, svim načelnicima i pred svim predstavnicima medija. Bukvalno smo nekoliko sati i po sam ja prezentovao šta je sve urađeno, a novinari su imali mogućnost ne samo meni, nego svim direktorima javnog preduzeća da postavljaju pitanja. Napredak je veliki, pre svega bivši gradonačelnik i ekipa koja je bila s njim je dala otkaze, preko 317 osoba su dobile otkaze i sada grad Leskovac ima 300 miliona dinara obavezu za sve ono što je od kredita 100 miliona dinara koji je uzet u te svrhe, preko toga da otprilike svaka osoba od 1 800 000 do 2 miliona dinara dobija nadoknadu sudskih troškova i sve ono što sledi zajedno sa tim, što otprilike, kao što je rekao gradonačelnik Kruševca, gospodin Bata, dug koji je on imao sve ovo vreme. A evo dovoljno podatak da su 30 škole bile blokirane i da smo mi uspeli za nepunih 100 dana 28 da deblokiramo. Ove ostale iz objektivnih razloga ne mogu da se deblokiraju. Juče Agencija za razvoj grada, koja treba da bude osnovna institucija koja pored direkcije razvija grad, je posle, nećete verovati, preko 1500 dana deblokirana juče i stavljena je da radi punim kapacitetom. I kulturni centar, je li tako? I on je bio sve blokati. Institucije kulture apsolutno su deblokirane, što pokazuje da smo mi ovih prvih 100 dana se bavili ne razvojem grada, mada i toga je bilo, nego faktički postavljanjem takve osnove da sve institucije mogu da rade. A od toga da su plate bile zaostale 6 do 8 meseci, mi smo uspeli da recimo u decembru svako od upošljenika dobije platu i po, a redovno isplaćujemo sve. Dovoljno je podatak da 650 žena koje su donale na svet novorođenčad, a statistika pokazuje da imamo 0,9 deteta po porodici, nisu dobile tu nadoknadu koju je grad preuzeo
kao obavezu, to je 10.000 dinara po ženi koja donese. Mi smo tih 650 rešili u toku jednog dana i doneli smo odluku koju već implementiramo, a to je da svaka nezaposlena majka dobije 20.000 dinara. I zaista postavlja se pitanje kako je moguće za 100 dana da rešite sve te probleme i blokade i da sve to funkcioniše i da redovno izmirujete plate plus obaveze prema ljudima koji su vraćeni na posao, a da oni sve to vreme nisu uspeli da urade i, iskreno rečeno, počeli su i krivične prijave i protiv bivšeg gradonačelnika Slobodana Kocića i protiv bivše direktorice direkcije Dragane Stošić, i jer dešavalo se da mnoge škole su oni radili bez tendera, dve nabavke male vrednosti iste godine za isti objekat, što je potpuno nedozvoljeno po zakonu, i to je ono što je Srpska napredna stranka stalno insistirala na tim javnim nabavkama, na transparentnosti i na nemogućnosti da se manipuliše i zloupotrebljava. Imate neke problema sada zbog tog obračuna, da tako kažem, sa njima? Pa da vam kažem, ja, znate, svako ko dobije informaciju dužan je da prijavi nadležnim organima, a s tim što neko ko ne prijavi nema odgovornost. Tako da načelnik ako ima saznanje, a to ne uradi, ima i krivičnu odgovornost zato što jednostavno informaciju koju imao nije posledio nadležnim organima. Pričat ćemo još malo o tome kasnije, a ono što je u Nišu značajno, Niš je u godini obeležavanja 17 vekova Milanskog edikta, bili smo na otvaranju, bilo je sjajno ispred pozorišta. Da li ste vi zadovoljni kako to sada teče? U onome što je država planirala za ovu godinu obeležavanje 17 vekova od potpisivanja Milanskog edikta, Niš je dobio zapaženo mesto. Ja zaista sam beskrajno zahvalan predsedniku kabinetu, znači naravno predsednik Republike, koji je u saradnji sa pre svega Ministarstvom kulture uspeo da, naravno ja uvek tu ističem udeo moga grada, da od 9 manifestacija koje će se održati, 6 idu u Niš. I za 6 njih će Niš biti domaćin. Dve su prošle, najprije 17. januara bio hor Sretenskog manastira, a 27. februara i kasnije ovde u Beogradu 5. marta bila je premijera predstave Konstantin. Manifestacije koje će se dešavati zaista su želja i Srbije i svih nas da se taj jubilej dostojno obeleži, i sigurno se će ove ostale predstave i manifestacije biti na nivou ga što je već održano. Grad Niš će sa svoje strane održati nekih 30 manifestacija, neke od njih su već prošle, pošto je već skoro četvrtina godine iza nas, i najveći intenzitet tih manifestacija počeće od aprila i završiće se sa septembrom. U mesecima, znači, koji su pred nama, potrudit ćemo se da iskoristimo, rekao bih, istorijsku šansu koja se ukazala pred mojim gradom, da prezentujemo pre svega ono što grad ima i što grad može da ponudi. Cilj mora da bude da grad Niš postane prepoznatljivo ime na nekoj evropskoj i svetskoj mapi, ali od jednog grada koji je nekada zapošljavao, ja mislim, blizu 70.000 industrijskih radnika, došli smo do grada koji ima možda jedva 5.000 industrijskih radnika, 61.000 zaposlenih, najveći poslodavac i klinički centar, znači ustanova koja je također na budžetu, 30 vojska, armija od 35.000 nezaposlenih. To je ono što grad Niš u ovom trenutku ima. Svi se trudimo da dovedemo investitore, da im obećamo neke povoljnosti, da kažemo da će zemljište biti bez naknade, da ćemo ih osloboditi ovih i onih troškova, želeći da zaposle nekoga od te armije nezaposlenih. I ja tu očekujem u narednih par, 2 do 3 nedelje da ću imati dobre vesti, čim budem smeo da ih saopštim, jer su pregovori u nekim završnim fazama, da kažemo u osetljivoj fazi, kada ne smete da dajete neke informacije bez dozvole, ali zaista očekujem da će biti dobrih vesti, jer jednostavno ljudima je dosta obećanja, dosta je priče, živjet ćete bolje. Od nas se sada očekuje, nakon preuzimanja vlasti, da to i uradimo. Mnogo toga se radi drugačije. Evo, kao što ste čuli od mojih kolega gradonačelnika, segment koji je zaista bio osetljiv, gde smo svi zatekli svakakve stvari, javne nabavke, osnovne promene koje su se dešavale, će se desiti tu. I to je ono gde će se videti drugačiji način rada, i siguran sam da ćemo na kraju godine svi moći da pokažemo koje su uštede
koje su ove ekipe gradske vlasti u ovim gradovima i u drugim gradovima gde u vlasti participira Srpska napredna stranka, koje su to uštede koje je ovakav način rada doneo. Godina proslave Vinarskog edikta je za mene pre svega godina promocije grada i promocije njegovih potencijala. Ako ne možemo već da vratimo Niš na mapu visoko industrializovanih gradova, koji će zapošljavati neki veliki broj radnika u industriji, onda da vidimo šta je to što se u nekom razvoju, u strategiji razvoja grada može otvoriti kao mogućnost. Turizam, i to sve vrste turizma, i medicinski, i ekološki, i etnoturizam, sve to može biti jedna od mogućnosti. Rečenica koja je izgovorena skoro, pa je od jedne strane jednog medija vrlo zlonamerno interpretirana o antičkom nasleđu. Nije rečeno da je Niš najveći rimski grad posle Rima, nego da leži na najviše antičkog nasleđa. Za razliku od Rima koji je rastao u visinu, Niš je rastao u širinu. I na našim nalazištima, kada zagrebete četkicom, dođete do nekog sloja kamenja ili zidina i država je obezbedila 120 miliona za pokrivanje medijane, arheološkog nalazišta u medijani i oni prelepi mozaici koji su do sada bili pod peskom, nakon što su jednom otkriveni, ponovo će izaći pred oči srpske i svetske javnosti. Sad se vadi iz konteksta ta rečenica kao da se to ne zna i od ranije, prosto to je nešto što je poznato, te informacije koje ste sada rekli. Trebalo bi da je istorija učiteljica života, ali očigledno da istorija nije baš uvek tako sa oduševljenjem prihvaćena od strane svih. Trebalo bi u toj interpretaciji istine da se držimo valjda nečega, da je istina nepromenljiva i da je takva jedna kakva jeste, ali kada vrlo često vidim neke informacije na koji način se plasiraju i iskrive od jedne iskrene i dobre namere, vidite da nešto sasvim drugo na kraju izađe i zato je na vama, novinarima, velika odgovornost da ovo što mi ljudi... Naravno, prvo bi trebalo promeniti svest kod ljudi, baš sam i pričala sa ministrom kulture kada je bio ovde gost, koliko se mi stidimo svog nasljeđa, što je strašno. Drugi da se više priznaju nego što mi priznajemo sami sebi. Ali vas molim, sve dok neki pres prelazi u naše novine i sve dok jedan čovjek kontroliše toliko medija preko svoje agencije, to kod nas možete vidjeti da su oni trebali da slave Milanski edikt, o tome bi pričali drugačije, mi smo sve svesni, zato i kažu da radimo maksimalno predano pre svega prema narodu i prema zemlji. I naravno, plasiranje toliko laži, a apropo ovoga što sad dr. Perišić kaže, Goran Knežević, koga oni iz Demokratske stranke, pre svega Bojan Pajtić i Dragan Đilas, ne mogu da vide očima, da je bio ministar kulture, izmislili bi lude knjige i da zbog toga narod može da ima problem. Znate? Tako da je i ovo bilo ciljano, jer vi znate kroz šta je se Goran Knežević prošao, a pokazao im je i na ovim izborima pre 15 dana koliko ga narod Zrenjanina voli, koliko je to jedan pošten čovjek i koliko je cenjen u svom gradu. I mislim da dok se to ne promeni u Srbiji, teško da će da dođe ta istina. Da, prosto sve je čudno, načelnik Miloš Vučević se, ne znam, odrekao svoje gradonačelničke plate, što ste uradili i vi, i to se sad ovde gleda kao nešto čudno i strašno. U stvari, to je neobično, jer su gradonačelnici uvijek bili nedodirljivi, ne znam da ćete se složiti sa mnom, nikada nisu bili bliski narodu. To je problem, a sada vi jeste i oni ne mogu da se naviknu na to. Prvo što sam uradio u gradu, to je da se smanji plata svim funkcionerima, od gradonačelnika do članova gradskog veća, načelnika. I mislim da ovako teškim trenucima, kada narod teško živi, mislim da je potpuno primereno da moramo te probleme zajedno sa narodom da im i osetimo. I što nastavit ćemo priču dalje, samo da pogledamo reklamu. Konkurs za prijem đaka u Vojnu gimnaziju i kadeta na Medicinski fakultet VMA i Vojnu akademiju. Otvoren je do 31. marta. Prijavi se! Ratan dizajn, za dom po vašoj meri. Nameštaj od ratana i punog trešnjinog drveta. Kvalitet, udobnost. Jednostavan, glamurozan. Topli dom, poslovni ambijent, hoteli, restorani.
Ambijental Ratan Dizajn. 20 godina poverenja, udobnosti i prirode. Pravni fakultet za privredu i pravosuđe u Novom Sadu. Da li znate koja je jedna od najprodavanijih garnitura svih vremena u bivšoj SFRJ? Do sada preko 600.000 prodatih komada. Jedina prava, legendarna, Simpova Mojica. Sada na popustu 15%. I to nije sve. Ceo Simpo asortiman na popustu od 10 do čak 50%. Do kraja februara Simpo. Moji gosti večeras, gradonačelnici Kruševca, Leskovca i Niša, i pričamo o tome kako se živi u tim gradovima. I evo, gospodine Gašiću, da spitam, 7. marta su radnici IMKA 14. oktobar protestovali. Vi ste se tada obratili skupu. Šta su oni vama tada rekli? Šta je sad ono što oni traže? To su isti zahtjevi koji su bili i poslednji put kad smo pričali. Dakle, ništa se nije promenilo. A u stvari je bivša vlast im je ostavila sve to. Radnici 14. oktobra imaju jedan legitimni zahtev, a to je da primaju redovno plate i da počne da žive od svog rada. Oni u ovom trenutku nisu primili 9 plata, ali šta je problem tu? Država je jako puno učinila za ovih proteklih 8 mjeseci za 14. oktobar. Dobili su preko 257 miliona subvencija od države. Koliko su od prethodne vlasti dobili za prethodne 3 godine. Međutim, nadzorni odbor 14. oktobra sačinjavaju ljudi koji su bili birani od prethodne vlade i koji su tamo 4 godine, čiji su mandati istekli, koji primaju određene nadoknade za rad u tom nekom nadzornom odboru, a ne sastaju se, nijednom u toku ovih 6 mjeseci se nisu sastali i prosto neće da daju ostavke. Vlada sa svim problemima koje u ovom trenutku Srbije ima, sa svim obavezama koje i svi oni u vladi imaju u ovom trenutku, ne može da stigne da sad ta preduzeća koja su u restrukturiranju imenuje nove nadzorne odbore. I sada njihov štrajk nije ništa drugo, nego samo zahtjev da se smeni nadzorni odbor sastavljen od Demokratske stranke. I danas su otišli do bivšeg predsjednika nadzornog odbora, istaknutog funkcionera Demokratske stranke, koji je sad predsjednik privredne komore, regionalne privredne komore Kruševca,
da žvizde u pištaljke i da ga teraju da da ostavku, a posle toga su otišli ispred sedišta Demokratske stranke u Kruševcu i žvizdali, tražili da se njihovi kadrovi povuku iz tog nadzornog odbora. Jer prosto smo došli do blokade. Niti mogu da izaberu novog direktora, što je takođe zahtev, niti mogu novi menadžment i da krenu prosto ti direktori da traže posao za ta preduzeća. Tamo je 1520 radnika koji 9 meseci, složite da se sa mnom svi, nije lako živjeti, a da 9 meseci ne primate platu. Skoro je nemoguće prosto. Ti ljudi, zahvaljujući toj našoj poljoprivredi i blizini sela koje Kruševac ima, pa eto, dovijaju se da nekako preteknu. Da, mogu da prežive. Jeste razgovarali sa nekim nadležnim državnim sekretarom? Ja sam 7. uputio jedno pismo, i to pismo prosledio sindikatima 14. oktobra, gde molim pre svega prvog potpredsjednika vlade kao mog neposrednog šefa da preduzmemo nešto i da što pre reagujemo. Pre svega zato što tamo ima i dosta kriminalnih radnji u protekle 4 godine koje su dešavale, prodaja predstavništa 14. oktobra u Skoplju na volšeban način i niz krivičnih prijava koje su podizane prema tim bivšim direktorima. Ali kažem, ovo je osnovno da bi dobili menadžment koji može da krene da radi, da juri posao, da nema što je da direktori preduzeća u Kruševcu sede u svojim firmama. Izvolite Beograd, izvolite druge firme, izvolite ministarstva, idite, molite, sedite po ceo dan ispred kancelarije i čekajte, morate. 14. oktobar može jako puno posla da uradi jer su osposobljeni za to, za Elektroprivredu Srbije, za Kolubaru, za Resavicu, za naše rudnike. Izvolite, nemate više šta da tražite u vašim kabinetima, nego donesete posao radnicima. A ne da čekate subvencije od države, više ne može da se na taj način živi. I šta će se dalje dešavati, dakle, dok se ne smeni nadzorni odbor? Pa mi smo paralizirani, znate, oni moraju da imenuju generalnog direktora, oni moraju da donesu neke odluke kako dalje. Bliži se taj 36. 2014. godine kada mnoga preduzeća će da odustače ili da nađu partnere do tog roka za neke nove privatizacije. Kažem, 14. je strateške važnosti za grad Kruševac, prvo je izgradio grad Kruševac, drugo firma koja ima 1520 ljudi, to je građana Kruševca pre svega, tako da moramo da vodimo računa o tome i oni imaju našu podršku u tome da sve ono što mi možemo da uradimo, uradimo. Znate, prosto vidite sami da mnoge stvari teško idu. Evo, razgovarali smo, kažem, i dok niste poslali gradonačelnik o tome, da je u Leskovcu rekordna nezaposlenost. Nije ni čudo, evo, ove podatke koje ste izneli malo pre prvo ukazuju na to. Vi, pretpostavljam, imate previše zahteva za posao da ljudi dolaze kod vas, kao i kod svih gradonačelnika, jer to je neka bolna tačka svih nas sada, taj posao. Ako vam kažem da ima oko 24.000 nezaposlenih lica i da je grad, nažalost, najveći poslodavac. Ako gledate i sva javno komunalna preduzeća, 2300 radnika radi u opštini, odnosno u svim tim preduzećima, onda vam je to dovoljno odgovor i na to vaše pitanje. Ali to je posledica i privatizacije, jer smo imali negde preko 15.000 ljudi koji su radili u državnim firmama, sada ih ima samo 150. Od čitave privatizacije, od 57 firme, samo je jedna bila apsolutno uspešna privatizacija, 10 relativno uspešne privatizacije, sve ostale su bile krajnje neuspešne i posljedica takve privatizacije je i veliki broj nezaposlenih lica. Mi preduzimo korake, pre svega završavamo zelenu zonu koja treba da bude krajem maja ove tekuće godine. Pre nekoliko dana, pored ambasadora Slovenije, Grčke i Austrije, bila je firma iz Grčke koja se interesovala na preko 100 hektara da uzgaja alge i da faktički na svakom hektaru po 50 novih radnih mesta stvara, što znači da bi u nekom periodu od 3 godine mogli dođemo i do 4.000 radnika. Tako da su to, ono što kaže gospodin Perišić, početni inicijalni razgovori, radi se na tome, ali u svakom slučaju 100 hektara je dobar potencijal. Pre nekoliko dana smo u firmi Bintex, koji već funkcioniše 20 godina, pustili gas. Za jedno mesec dana treba da se otvori novi pogon za još 50 radnika. U pregovoru su sa stranom kompanijom još 300-400. Tu je fabrika Jura koja je već zaposlila solidan broj radnika, ali tu postoji veliki potencijal. Turska kompanija koja Džinsi, gde su napravili velike probleme u prošlosti zato što su započeti radovi bez ikakvih ugovora, bez ikakve dokumentacije. Sada mi to pokušavamo uz pomoć Vlade Republike Srbije da rešimo. I tu su potencijalnih 750 radnih mesta. Tako da
Biće samo potrebno mnogo energije i mnogo vremena, jer znate, bivše rukovodstvo imalo nekoliko projekta koje očigledno su najavljivali na velika vrata, a ništa od njih nije bilo. Počeo od toga da ćemo da imamo termalne vode i da ćemo na nekih kilometar i pol dubine naći tu termalnu vodu, pošto pet kompanije u Srbiji rade ispitivanje na 500 metara dubine, oni su našli firmu koja je bliska Demokratskoj stranci koja rade na kilometar i pol. I od one priče da su termalne vode u centru Leskovca, da je Vranjska banja, Niška banja i Sinjska banja termalni kraci, došli smo 52 stepena na dubini od kilometar i pol, na površini 32, a ostao je dug od 1 milion eura. I ako vidite onda, počev od toga pa do solarne elektrane koja je rađena na placu bivšeg gradonačelnika iz Demokratske stranke gospodina Kocića, a da je tu ostao dug opet od 1 milion eura, da svi ti veliki projekti koji su trebali na velika vrata da zaposle određen broj znači naših sugrađana, niti su realizovani, a nažalost ogromni dugovi su nastali. I da ne pričamo o tome da recimo samo firma Por Weber, koja je jedna od najvećih austrijskih kompanija i koja je pre 5 godina došla u Leskovcu, januara meseca prošle godine je bio dug ni manje ni više, nego je početno bilo 60 miliona, do kraja prošle godine je došlo do 117 miliona dinara. Mi sada pravimo reprogram, već smo završili, potpisali ugovore, radimo to na dugoročnom periodu od 2 do 3 godine da vraćamo bez kamate i kažem vam, na dobro smo puta to radimo. Ako mi još dodam da zbog 2300 radnika, bez obzira što mnogi, recimo u vodovodu, domu, pijaci, samostalno zarađuju, znači svoje sopstvene prihode imaju, 90 miliona dinara je platni fond grada Leskovca mesečno, što mu ukazuje da najveći deo upravo ide na plate i da u razvoju u ovom trenutku pravimo osnovu, ali ne možemo pričati o razvojnom budžetu grada Leskovca. Dobro, znači ono što je meni bitno sada da kažete da će, dakle, zapošljavanja biti, nije bilo nikakvog značajnijeg i masovnijeg još uvek, dakle sve je u domenu toga da se planira tako još uvek je. I da će tek... Pa evo, se... ja ću tu još jednu stvar samo da vam dodam. Grad Leskovac može da se ponosi time što je izdvojio najviše sredstva u čitavoj Srbiji, 80 miliona dinara za nova radna mesta, 1000 eura po novom pošljeniku, radi se isključivo o domaćim firmama i o proizvodnji. 40 miliona je upravo deponovano i to stoji u budžetu grada, kao, ne kao novac koji tek treba se stvori. Od toga očekujemo da vlada Republike Srbije najmanje 16 miliona, a očekujemo i preko 40 miliona, to znači najmanje 50% od vrednosti koje smo mi izdvojili kao grad. Što znači da evo na tih 100 miliona dinara, odnosno možda i mnogo više, to je još 1000 radnih mesta i za razliku vlada Republike Srbije koja daje stimulaciju 4, 6 pa negdje 10.000 eura po radnom mestu, evo mi smo uspeli kao grad Leskovac da pokažemo da im imamo energije i znanja da makar 1000 eura po radnom mestu za domaće kompanije ih stimulišemo i mislim da će to biti onako lepa priča i zaista mi je zadovoljstvo da kažem da smo po tom potencijalu najbolji u Srbiji. Evo, nažalost, nezadovoljnih radnika imaju Nišu, to ste mi rekli dok su trajale reklame. Kako ćete izaći na kraj sa nezaposlenošću tamo? Ovde se radi o jednoj grupi zaista namučenih i ugroženih ljudi, njih oko 4.500 koji su u privatizacijama, koje su se dešavale nekim neuspešnim, nekim kriminalnim, kako se koja već mogla zvati, došli u situaciju da više ne znaju kome da se obrate. Ja sam ovlastio mog zamenika, gospodina Ljubove Slavkovića, takođe i Srpske napredne stranke, da bude ta spona sa njima, jer ljudi jednostavno dođu pred gradsku kuću i traže svoja prava, ne od ljudi koji su im učinili to što im je učinjeno, ne od ljudi koji su na bilo koji način odgovorni za štetu koju su oni pretrpili i jednostavno za jedan horor u kome žive. Uspeli smo i gospodin Slavković je zaista, ja sam zahvalan na tome, uz kontakt sa Ministarstvom financije gde smo imali zaista i dobar odgovor i saradnju, da se tim ljudima sagleda njihov problem, da se dobrom delu njih reši u smislu neisplaćenih obaveza koje država ima prema njima, jer to su privatizacije koje su rađene pre više od 7, 8 i 9 godina, završene, grad nikakvog udela nije imao u njima, ali to su naši sugrađani, mi nemamo pravo da okrenemo glavu od njih i da kažemo, da operemo ruke, mi sa vama nemamo veze. Svima smo pomogli,
svima napravljen kontakt sa ministarstvom financija, gde su zaista dobili adekvatnu pomoć. Čak ih je jednom gospodin Slavković vozio svojim autom, jer jednostavno ti ljudi nemaju ni za autobus do Beograda. Pokušavajući da pomognemo tim ljudima, tek smo uspeli da sagledamo razmere te privatizacije koja je rađena u Nišu, gde je zaista društvena i državna imovina prodavana u bescenje i naravno takva privatizacija će imati svoj verovatno sudski epilog. Mi pokušavamo da tim radnicima pomognemo na sve moguće načine kroz njihovo ponovno implementiranje u ovoj industriji koje dolaze u Nišu. Videli ste juče da je potpisan ugovor o prodaji fabrike Vulkan. Ti radnici će ostati. Benetton sada povećao broj radnika koji će biti zapošljeni. Svi mi imamo, poput mog kolege Cvetanovića, imamo akcije gde pokušavamo da zaposlimo u Nišu. Ta akcija zove Prva šansa, gde zapošljavamo svake godine određeni broj privatnika kojima dajemo mogućnost da kod privatnog poslodavca zasnuju radni odnos, prednost pri zasnivanju novih ugovora. Imaju oni poslodavci koji su već te pripravnike koji su radili na godinu dana kod njih preveli u stalni radni odnos i to je sa strane grada neka vrsta stimulacije i nagrade onih firmi koje žele da zapošljavaju mlade ljude. Zanimljivo je da su ruske kompanije zainteresovane za ulaganje u Srbiji sve više i da se nekako okrećemo ka istoku, čini mi se i više nego ranije. To je ovako baš zanimljiva pojava. Moj cilj je bio da pokažem da je Niš i da je region dobra klima i dobro poslovno okruženje. I polako to počinje se realizuje. Ja kažem, zaista nadam se da ću za verovatno dve nedelje imati jako dobre vesti. Nekada morate da povučete rigorozan potez. U oči izbora bilo je mnogo Potemkinovih sela u Nišu. Slikalo se na lokacijama za socijalne stanove gde je morao da se ugovor raskine jer nije napravljen po uputstvima Evropske banke za rekonstrukciju i izgradnju. Slikalo se na terenu akvaparka koji nikad nije izgrađen. Ja sam taj ugovor morao da raskinem, da vratim ispred grada 105 miliona i to će zemljište sada biti prodato, verovatno po višestruko većoj ceni, uz obavezu investitora da zemljište privede nameni. Nekada morate da povučete potez, jednostavno da pokažete da grad i da interes koji grad ima pri prodaji zemljišta, pri planiranju, pri realizovanju neke investicije podrazumeva da pratite ceo tok. Ukoliko u nekom toku, nekom delu te radnje zaškripi, probajte da pomognete. Ako ne može, onda morate da sečete. Mi imamo u rukama tu odgovornost da smo preuzeli vlast u teškom vremenu, ali to nas naslobađa one odgovornosti koje ćemo mi imati, jer ne bih hteo sigurno da se nijedno od naših imena pominje u jednom trenutku kada naši mandati završe, drugi, treći, ne znam koliko bata planira mandata, ili cvele, kad se završe jednog puta naši mandati, znači ne bih želeo da neko za moje veže bilo šta. Tvrdim da u ovih 8 meseci nisam uradio, niti ću u bilo kom periodu ispred mene bilo šta što neće biti transparentno i što će na bilo koji način biti mimo zakona. Ne dozvoljavamo da se gradi bilo šta bez dozvole, ne dozvoljavamo da svom budžetskom poslovanju bilo šta uradi, bilo šta plati, ukoliko se ne radi po zakonskim propisima. Ja moram da kažem, grad Kruševac je sigurno grad kome je proteklih 12 godina naneta najveća šteta tim lošim privatizacijama. Sem Henkela koji je privatizovao Merimu, Rubina i evo sada dolaska Cooper Tiresa i kupovine jednog dela Trajala, sve ostala privreda koja je nekad bila četvrta po snazi u staroj Jugoslaviji je uništena, bukvalno uništena za ovih 12 godina tim lošim privatizacijama. Pored toga, ako vam kažem da samo je Delta, kompanija Delta imala tri privatizacije u Kruševcu u proteklom periodu i da su sve tri, dva velika trgovinska lanca zatvorena za to vreme, onda možete vidjeti gde se, ali na našu sreću, mi imamo pad nezaposlenih lica za ovih proteklih 8 meseci. Imamo nekde oko 15.300 u ovom trenutku nezaposlenih ljudi na birovu za Nacionalne službe za zapošljavanje. Takođe smo izdvojili znatna sredstva, nije 80 kao Leskovac, ali 56 miliona za ovu godinu, s time što je kod nas 160.000 po novom radnom mestu. Naravno, Nacionalna služba nije predvidela ove godine pripravnike koje plaćamo iz prethodne godine nekih 5 miliona, iz prošle godine, ali ono što
A vratit ću se na vaše pitanje, zato sam i napravio ovakav šlagvort. Ono što je nama bitno jeste početak tog autoputa i povezivanje koridora 10 i koridora novog 11, koji treba da krene 1. maja po obećanju ministarke Verice Kalanović. Koji se ulažu u infrastrukturne projekte, to je onih 770 miliona dinara koji su predviđeni, to je nešto drugo. To su sredstva isključivo iz gradskog budžeta koji su planirana za 2013. godinu. I to bih volao da... Plan razvoja, naravno da hoću i to da vam pričam, ali kažem, mislim da nam je ovo pre svega najbitnije. Ja očekujem u narednom periodu da dođe direktor Železnice Srbije, da napokon posle 10 godina pustimo voz da prolazi od Stalaća do Kraljeva, jer su sve opštine jako zainteresovane, jako im je potrebno da to što pre imamo. I skoro svake nedelje po 2-3 delegacije stranih investitora dolazi u grad Kruševac i to možete da pratite. Prvo, smo uveli jednu transparentnost u tom radu. Znate, više ni jedan javni poziv, ni jedan tender ne može da se objavi onako kako je to rađeno u proteklom periodu, da nije na sajtu ustanove koje ga raspisuje, da li gradske i na sajtu gradske uprave i naravno više... Je li to bilo pogodno za korupciju? Upravo to. Jer time želimo i da napravimo konkurenciju među izvođačima i da dobijemo što povoljnije cene, a da ta sredstva promjene namjene upotrebimo za dalju izgradnju po programu razvoja. Tako da mi očekujemo tih 770 miliona za koje ste mi pitali, to su isključivo sopstvena sredstva grada Kruševca, iz budžeta grada Kruševca, namenjena za investicije u 2013. godini, jako puno projekata da nešto što je zapostavljeno u proteklih 12 godina vrati onaj stari sjaj. To je veliki broj puteva, ulica, seoskim sredinama, skoro svako igralište u školama bit će asfaltirano, skoro svako igralište bit će osvetljeno. Tu su infrastrukturni radi u vodovodu, u kanalizaciji, centru grada, kroz ovu, jer mi u narednom periodu očekujemo pre svega, evo imamo jednu ideju i po povratku našeg predsjednika iz Belorusije poslaćemo to pismo da 15. aprila zajedno sa svim ambasadorima posjeti grad Kruševac i napravimo jednu šetnju po ovaj Lazarevoj staroj prestonici. Očekujemo da centralna svečanost dana vojske bude u Kruševcu, gde vidim raspoloženje Kruševljena je divno i žele da se to eto baš desi tu ispred spomenika kosovskim junacima. Očekujemo da za Vidovdan imamo centralnu svečanost u Kruševcu i potrudit ćemo se da to bude. I dan vojske 23. aprila, da ste mi rekli. Da, i da eto za Vidovdan svečana sednica vlade bude u Kruševcu i da eto posjetimo crkvu Lazaricu i tako da. Eto, to su neki planovi koji sigurno da mogu gradu pomognu. Kažem, ne može da neko rastura... I onda će vam Kruševac još malo izgledati kao nekad kako ga vi pamtite. Neće vam neobično posao kad izađete. Mislim, ja tako star da ga pamtim u tom tako lepom zdanju. Znala sam da ćete to da mi kažete. Ali moram da vam kažem, ja moram tako da predstavim. Nije zaočekivati da smo mi sve mogući da možemo da neko razgrađuje 12 godina ovu državu, ove naše lepe gradove, a da ćemo mi sad, evo, za 8 meseci sve to da vratimo tamo da jeste. Mora mnogo da se radi, ali najbitnije pre svega jeste sloga, jeste odnos svih lokalnih samouprava. Ja znam moje kolege da se tako ponašaju, da smo mi sluge građanima naših gradova, na usluzi našim gradovima, a ne loši i zli gospodari kako su do sad imali, pa nisu mogli gradonačelnika ni na Puškome da vide, a kamoli da dođu kod njega na prijem. Da su nedodirljivi bili do sad. Sad se to, ja mislim, promenilo u svim sredinama. Barem tamo, siguran sam u to, barem tamo gde Srpska napredna stranka ima svoje gradonačelnike i predsjednika opštine i to vidim i da verujete i vi po vašim pitanjima da je to baš tako. Idemo na naš jedan blok reklama i vraćamo se da završimo emisiju još nekih 20 minuta. Konkurs za prijem đaka u Vojnu gimnaziju i kadeta na Medicinski fakultet VMA i Vojnu akademiju otvoren je do 31. marta. Prijavi se! Ratan dizajn, za dom po vašoj meri. Nameštaj od ratana i punog trešnjinog drveta.
Kvalitet, udobnost, jednostavan, glamurozan, topli dom, poslovni ambijent, hoteli, restorani, ambijental, ratan dizajn, 20 godina poverenja, udobnosti i prirode. Pravni fakultet za privredu i pravosuđe u Novom Sadu. Da li znate koja je jedna od najprodavanijih garnitura svih vremena u bivšoj SFRJ? Do sada preko 600.000 prodatih komada. Jedina prava, legendarna, Simpova Mojica. Sada na popustu 15%. I to nije sve. Ceo Simpo asortiman na popustu od 10 do čak 50%. Do kraja februara Simpo. I evo da pričamo konačno malo o investicijama u Leskovcu. Ono što je značajno tamo je novi projekat, tako izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. O tome smo pričali i prošle godine i evo konačno i projekat će da doživi svoju realizaciju. Pa ono, u prethodnom periodu je završena fabrika pre svega u Gorini i to je ceo vodosistem Barije koji se gradio decenijama. Ono što mi je ostalo da zakružimo taj ciklus, to je fabrika za prečišćavanje vode. Bivši gradonačelnik je sa svojim ekipom januara meseca prošle godine potpisao ugovor da će to da se završi za 30 meseci. I evo, prošlo je više od 12 meseci. Nažalost, vrlo malo je urađeno po tom pitanju. I ja sam prošle nedelje imao i sa predstavnicima ministarstva i sa svim relevantnim faktorima koji treba da završavaju taj objekat. Mislim da ćemo možda sa kašnjenjem od 6 meseci završiti u tom, znači takozvanom planiranom roku. Uglavnom i sada u budžetu grada Leskovca postoji namenski račun koji isključivo idu u te svrhe i preko 106 miliona dinara i sada stoji tih para. To je pre svega Vlada Republike Srbije i ja sam siguran da ćemo taj kapitalni objekat završiti s tim što smo sada napravili jednu posebnu komisiju petočlanu koju će vršiti nadzor, učestvovati u tome, imati komunikaciju i sa Kancelarijom za evropske integracije i sa mnogim ministarstvima i ubrzati to i zaista u ovom vremenskom periodu, to znači u našem mandatu, predati objekat na korišćenje građanima Leskovca. I koja je cena projekta, možemo to da znamo? Pa biće znači oko 300 miliona, znači to je zaista veliki projekat, ali
To je i sekundarna mreža, jer to su azbestne cevi koje su stare i preko tri decenije i veliki gubitak i do 30-40% vode odlazi na taj način. A na kraju krajeva tu imamo u brestočnom kraju endemsku nefropatiju, to je takvo područje zbog nekvalitetne loše pijeće vode i sada polako mreža ide u tom pravcu. Već je došlo do pola puta i sada uz pomoć Vlade Republike Srbije mislim da možemo i to da završimo. Vi ste razgovarali sa pomoćnikom nedavno ministra za vazdušni saobraćaj, direktorom aerodroma Konstantin Veliki, o razvoju tako vazdušne luke. Šta je namera tog uopšte sastanka i šta možemo da očekujemo? Niš bi prirodno trebao da bude neki centar jugoistične Srbije, pogotovo zbog toga što imamo jedini upotrebljiv aerodrom kao alternativni aerodrom za aerodrom Nikola Tesla u Beogradu i aerodrom koji ne radi zaista samo donosi ogromne gubitke. U prethodnom periodu Niški aerodrom je bio na neki način pastorče JAT Airwaysa i nije bilo interesovanja da se pomogne gradu Nišu i aerodromu, jer kao i dobru kafanu, da kažem, ili restoran, morate da ga razgradite. Isto tako i aerodrom je bitno da polako se stiče poverenje, da se polako navikava da postoji bolji, efikasniji način prevoza i poslovni ljudi koji dolaze znaju za taj aerodrom, ali kada čuju koje su konekcije, vrlo često bivaju obeshrabreni. Mi smo izneli naše strateške zahteve kao grad. Mi u ovom trenutku imamo važeći ugovor sa Montenegro Airlinesom, koji ćemo vrlo izvesno produžiti na letnju sezonu letenja. Ali mi smo izneli naše strateške zahteve da u bilo kakvim narednim planovima JAT-a, pogotovo što znam da su danas bili neki razgovori sa predstavnicima Airbusa, mi želimo da jedan avion leti svakodnevno iz Niša. Da li će to biti u M rotacijama, da li će avion biti stacioniran na Niškom aerodromu, nebitno je. Ali grad Niš mora da bude povezan sa Evropom. To je bio razgovor koji smo obavili sa gospodinom Popovićem i aerodrom je tek jedna od sfera interesovanja zašto je Niš atraktivan i za investitore i zašto Niš možda predstavlja jednu dobru bazu. Ovo mi je zaintrigiralo što je gospodin Cvetanović pričao. Svi smo u istom problemu. Procenat prečišćenih otpadnih voda u Nišu je nula. Ja sam taj nivo razgovora podigao na nivo međudržavnih delegacija. Imao sam saradnju tog našeg prozivanog ministra, naravno njegovog ministarstva, ministra Kneževića, koji je naravno odmah sve organizovao. I pregovarali smo sa jednom turskom kompanijom oko mogućnosti prečišćavanja otpadnih voda u Nišu. Očekujemo u ovom trenutku odgovor od jedne od turskih banaka koja bi finansirala. Radi se o projektu koji višestruko premašuje potencijale onoga što grad može da uradi. U inicijalnoj fazi takav projekat bi koštao oko 70 miliona evra. Konačan projekat sa izvođenjem odvođenja atmosferskih i ostalih otpadnih voda za naselja i manje od 500 stanovnika bi verovatno prešao 200 miliona evra i naravno da država mora da se uključi tako nešto, ali pošto se radi o pitanju rešavanja problema za nekoliko regiona, može se dobiti i pomoć od pristupnih fondova Evropske unije. Uporedo sa tim problemom, Niš ima problem sa odlaganjem otpada, jer odlažemo otpad na deponiji koji je već dva puta veštački produžavan, da kažem, rok trajanja i koja za nekoliko meseci mora da bude zatvorena. Niko nije mislio šta će biti dalje. Mi smo preuzeli sa mojom razvojnom agencijom i sa susednom opštinom Doljevac našli način da rešimo pitanje odlaganja čvrstog otpada u 8 opština celog regiona. Jednostavno, verujte mi da je nekada teško, ja kažem, i volim da tweetujem, volim da malo izmenim mišljenje sa nekim nepoznatim ljudima, čak uveče mi je teško. Uveče kada nakon celog dana rezimirate šta ste sve čuli, kakav ste sve problem videli, uveče je najteže. Ujutru nekako kada svane dan, kada izađe sunce, kada izađete puni energije na posao, bude vam lakše, ali nema segmenta gde nema problema i morate da rešavate ne jedan po jedan. Morate sve odjednom da pokrenete. Neki će se rešiti ranije, neki kasnije, neki uspešnije, neki manje uspešno, ali vi nemate pravo da nijednu oblast javnog života proglasite manje važnom. Ako uradite tako, onda ste nekoga favorizovali ili ste nekoga odbacili, a mislim da mi kao odgovorni ljudi nemamo pravo tako se ponašati. Samo ako dozvolite oko aerodroma, Leskovac ima sportski aerodrom gdje ima najbolju ružu vetrova, ali ovo što je pričao gospodin gradonačelnik Niša, gospodin Zoran Perišić, potpuno je saglasno za razvitak jugoistočne Srbije. Jer
jedino razvitkom aerodroma i potencijal čitavog Jablaničkog okruga i Pčinjskog, jer mi smo poznati proizvodnju voća i povrća i sad upravo traže ne samo hladnjače da se tu skladišti i voće i povrće, nego traže svakodnevno da imamo terminal, da ide do ruskog tržišta, jer tamo ili smo oslobođeni poreza ili sa zapada može sa jednim... Evo sad je formirano novo radno telo u JAT-u i mislim da bi trebalo da se... Tako je, tako da to zaista razno šanse čitvoju u Srbije i vodit ćemo račune i insistirat ćemo da nam zaista dobro i pomognu u tom pravcu i u tom projektu. Mi iz Kruševca pozdravljamo i Lađevce u Kraljevu i Niš. I mi ćemo u sredini da koristimo njihove usluge, jer i Kruševac ima aerodrom u koji je uloženo za proteklih 12 godina. Kako odmah razmišlja dobar gradonačelnik. I kažu, znate, tu je dobra ruža vetrova kao što je u Leskovcu. Dali su za taj aerodrom možda neki 200 miliona u proteklih 12 godina. Ne znam, pljeskavice, da li možete da preslikate? E sad, nešto bih se vratio malo na ove infrastrukturne radove. Ja, slušajući moje kolege, mogu da se pohvalim da imamo najbolju pijaću vodu u čitavoj Srbiji, da imamo najsavremeniju fabriku vode koju smo upravo sad završavamo s pomoć Evropske unije i dela sredstava iz Evropske unije, dela sredstava i sobstvenih i našeg javnog preduzeća grada Kruševca. Očekujemo da tu fabriku najsavremeniju, kažem, u Evropi, u ovom trenutku pustimo vrlo brzo. Imamo potpisan ugovor sa KfW-om od 25 miliona eura za fabriku za prečišćavanje otpadnih voda i tu smo već u jednoj početnoj fazi radova jer su svi ugovori prošli i imamo sa KfW-om potpisan ugovor oko pravljenja, pored naše gradske toplane, toplane na biomasu, da tako kažem, što je za sad dobro. A kad je upravljanje komunalnim otpadom, ja znam da je Por Weber u Leskovcu, čini mi se, preuzeo to. Mi smo pošli jednim drugim putem, obzirom da je bilo jako puno zainteresovanih ljudi, mi ne damo da nam niko drugi sve našeg javnog komunalnog preduzeća iznosi smeće, ali zato možemo da razgovaramo da privatno javno partnerstvo i naše deponije, koja je takođe jedna velika ekološka bomba za Kruševac, jer su pet opština na jednom mestu tu skladište smeće, želimo da stavimo pogon za proizvodnju električne energije, toplotne energije, reciklažni centar veliki, tako da i to, nadam se, do 2013. godine završavamo i polako infrastrukturno smo ipak u redu onako prihvatljivih gradova uz te evropske, ali malo pre ste vi spomenuli Rusiju, a nismo se vratili nikako... Da, ruske kompanije i okretanje ka istoku kažu da bi nam to bilo dobro i u slučaju ne dobijemo datum za početak pregovora, da bi onda Srbija zaista mogla da se okrene i istočnom tržištu i da to nije nikakav problem. Ali da ne pričamo sada o datumu. Rusija je ogromno tržište. Ja sam prošle nedelje bio u Moskvi, gost Privredne komore Moskve i jedna od njihovih najbogatijih oblasti. Imali smo prilike da im predstavim potencijale grada Kruševca, gde pored Leskovca mi sigurno da imamo onako jedan od razvijenijih poljoprivrednih područja i u stočarstvu i u proizvodnji mleka i mlečnih proizvoda i mogu vam reći da je interesovanje njihovo veliko. Naravno, mi smo i zapadu jako bitni za ulaganje, čini mi se zbog tih odnosa koje imamo pre svega u toj carinskoj saradnji sa Rusijom, tako da mislim da i onaj broj ljudi koji dolazi, pa evo pre 15 dana su bili iz Belorusije ljudi zainteresovani za kupovinu 14. oktobra za pravljenje jednog velikog otkupnog centra sa hladnjačama gde bi dnevno mogli poljoprivredni proizvođači da predaju svoj proizvod. Nemaju svi oni velike kamione, ali mogu da predaju 2, 3, 5 džaka krompira, luka ili već ono što proizvodi, da dnevno imamo transfer te robe za Rusiju. Znači, vi ste napravili neke konkretne dogovore koji će biti nekih ulaganja ovde? Ne mogu da kažem 100% da jesu konkretni, ali jako veliko interesovanje i za našu fabriku Zejtina. Malo ljudi u Srbiji zna da je Kruševac ima nekad fabriku za proizvodnju jestivog ulja, koje je da bi se napravilo prostora pojedinim fabrikama u Vojvodini, pre svega Viktorije Grupi koja je monopolista sad na teritoriji Srbije, ugašena, prodata, uništena, a imamo ove mašine koje su među najsavremenijima, prosto nema sirovine. U ovih 10 godina posle te privatizacije sve to stalo i nadamo i da to prodamo ruskim partnerima i njihovo veliko interesovanje jeste i za to. Vidite u kojoj smo situaciji. Niš je nekada bio centar industrije. Zapušteno je selo, zapuštena poljoprivreda.
sada je propala industrija, sada se treba vratiti poljoprivredi. Cela Srbija ne može da zadovolji poljoprivredne potrebe jedne Moskve poljoprivrednim proizvodima. To je ogromna šansa. Mi imamo jednu od ideja, je formiranje jedne poljoprivredne berze vezane za, pre svega za taj aerodrom u Nišu, gde bi moglo da se obezbedi da ono što se ubere, otkupi, plati verovatno istog dana i plasira istog dana u neki od gradova Rusije. Imali smo sada dolazak gospođe Olgije, koja je ovde vezana za ruski kapital i interese Rusije u Srbiji, saradnju Rusije sa Srbijom, gde je bila priča o izgradnji plastenika, gde se jednostavno sve što se posadi i ubere može istog dana plasirati i prodati u Rusiji. Znači, kapaciteti ruskog tržišta su praktično za ono što mi možemo proizvesti neograničeni i to zaista treba da bude jedna šansa koja treba da se prepozna u svim ovim našim gradovima. Mi smo na kraju krajeva blizu, to je jedan blizak region, Niš je centar tog regiona, aerodrom koji postoji vrlo bliska izgradnja logističkog, odnosno kargo centra, na koji god način da to budemo rešili, omogućit će da ti proizvodi bukvalno tokom istog dana mogu biti negde na trpezama u bilo kojoj zemlji zapadne. Da konačno patentiramo svoj brend, ono što nemamo godinama i što nam drugi uzimaju i zaštite kao svoj brend. Mislite što vi znate kako je svuda ta hrana i naša i malina i jabuka i šljiva cenjena. Ja sam siguran da sva drva višnje ili šljive u Srbiji ne mogu da zadovolje ono što bi bilo potražnje za takvim našim proizvodima. Gospodin Cvetanović, vi ste bili na festivalu hrane u Istri. Ja moram to da vas pitam kada ispričamo o hrani. Jeste, kako reaguju na te vaše pljeskavice? U švajcarskom gradu Lugano mi smo dobili decembra prošle godine da smo grad najbolje kukusa. Tako da je to jedno prestižno priznanje. Leskovac je jedini grad koji ima dva brenda i koji su zaista međunarodno već... Paprike i pljeskavice, tako? Tako je. Pljeskavice i Leskovački ajvar. Leskovački ajvar je dobio međunarodni sertifikat, ali baš iz tog razloga što je tu najveći potencijal, mi smo uspeli, za razliku od ranijih obećanja pre svega iz Demokratske stranke, da će da zaista razvojna grana biti poljoprivreda. Oni su izdvajali do 2% od ukupnog budžeta grada. Mi smo projektovali budžetom i to ćemo analizovati 5% ukupnog budžeta za poljoprivredu. To je nekde oko 170 miliona dinara. Jedino me ostaje sada, tražimo direktne instrukcije od Ministarstva poljoprivrede zbog toga što oni sada tačno jasno da definišu ono što daju subvencije Ministarstva poljoprivrede, mi kao lokalna samouprava nemamo mogućnost da to isto radimo. I trebamo da dobijemo sada jasne, definisane ciljeve, da ono što oni rade, mi to ne radimo i da znamo u kom pravcu dajemo te subvencije. Da li ćemo tu oko mehanizacije, da li ćemo voće, povrće i da se tu usmerimo i to je razvojna šansa čitavog juga Srbije. A tačno da Leskovac je jedini grad koji je bio na toj manifestaciji? Rekli ste da je samo Leskovac, tako ste izjavili. Ne, ja sam rekao da je, a što se tiče Srbije, da. Što se tiče Srbije, naravno, da. Jeste, pa i zaboravih da se ogradim što se tiče Srbije. Znači, ljudi su iz Švajcarske dolazili, obilazili sve gradove, gledali te manifestacije i oni su nam dali to zaista jedno priznanje koje i gradu Leskovcu i svim građanima i te kako znači. A moram za kraj da vas pitam za još neka priznanja. Vi ste dobili priznanje za najboljeg gradonačelnika i vi ste takođe izabrani da budete u delegaciji, je tako? Jeste, to je... Pa to je... Pa me zanima kako reagujete za tako kratko vreme da imate takvo priznanje. Pa znate, bilo je 4 kandidata, jedan iz Vojvodine, 2 predstavnice lepšeg pola, faktički 26 gradonačelnika se kandidovali. Od toga sam ja uspeo da nekako dobijem podršku jednoglasno. Protiv kandidata je bio predsednik stalne konferencije gradova i opština, gradonačelnik Paraćin iz Demokratske stranke, što opet priznanje i Srpskoj naprednoj stranci da imamo energiju, znanje i da zaista želimo građanima Srbije da pomognemo i da kvalitetni bolje žive. Sve je rekao tako. Ja vama nisam čestitala tada, nismo se videli. Ne, hvala. Ne znam koja je nagrada u pitanju. Ja sam dobio nagradu Naleda. Da, ja mislim nagradu Naleda. Ne kao najbolji gradonačelnik. Voleo bi da se svojim kolegama takmičim upravo u tome i da ovaj narod ocenjuje. Gospodin Perišić je vratno kad se završi Milanski edikt i obražavanje dobiti priznanje i za bravo, to. Bravo, i treba, naravno, to je veliki poduhvat. Evo, predlažem. Međutim, zašto je ovo za grad koji je najbrže uspeo da investitorima približi sebe i pokaže sebe u pravom smislu te reči. Verovatno da je u mnogome kumovala i odnos lokalne samouprave sa Kupertajersom, sa američkom ambasadom,
zašto se i ovaj i američki ambasador gospodin Kirby više puta u tim i svojim izlaganjima zahvalio za taj odnos koji lokalna samouprava ima prema Kupertaresu, a ja smatram da je to ipak ono naša obaveza, da na taj način samo možemo sa stranim investitorima da razgovaramo i da oni prosto svojim pozitivnim iskustvom u Srbiji, u Kruševcu, Leskovcu, Nišu, pričaju svojim kolegama u svetu da vredi ulagati u Srbiju, da treba ulagati u Srbiju, da je Srbija zemlja vrednog naroda, dobrog naroda, dobrih radnika, dobrih majstora i da prosto... A vi u službi građana, tako da zaključimo. Pa evo, ja to mogu da kažem neki način dokumentujem. Kruševac je prvi grad koji ima kancelariju za brzi odgovor, gde mnoge moje kolege dolaze da vide kako smo to organizovali. Jedan od... Garantujem da smo savremeniji grad u tom tehnološkom smislu nego što je i Beograd. Naš centar za automatsku obradu podataka je ovako, onako baš svemirski, deluje sad u toj kući. Uspeli smo to da uradimo za 8 meseci i ono što je meni jako drago, a što je zamajac ekonomije i privrede, jeste broj kranova koji se vidi i broj izdatih građevinskih dozvola u Kruševcu u ovom trenutku, sigurno zavređuje svaku pažnju. Hvala vam puno što ste bili moji gosti večeras i što ste izdvojili vreme. Ja znam da imate puno posla. Vidimo se opet kad bude nešto novo, kad budu neke nove investicije i zapošljavanje. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili ove srede sa mnom. Vidimo se sledeće srede u isto vreme. Sledeće vesti pola 11. Prijatno večer. Afrodit Mod Collection.